Naredni sati ponovo donose više oblaka na nebu iznad Srbije. Oni stižu sa severoistoka iz oblasti Rusije. Pred jutro u nižim predelima počeće da pada kiša i susnežica, na planinama sneg, ipak obilnije padavine se ne očekuju. Na severu Srbije suvo, bez padavina krajem dana, na jugoistoku kiša može preći u sneg i u nižim predelima naše zemlje. Zatim, jača uticaj polja povišenog vazdušnog pritiska sa zapada Evrope. Bićemo i pod uticajem hladnije vazdušne mase koja takođe stiže iz oblasti Rusije i u našem regionu spušta temperaturu za 2 do 3 stepena. Na severu zemlje ujutru oblačno, mestimično kiša, pre podne postepeno razvedravanje. U ostalim predelima Srbije pretežno oblačno, ujutru i pre podne kiša, u brdsko-planinskim predelima sneg. Jutarnja temperatura od minus 2 do 5 stepeni, najviša dnevna od 4 do 9 stepeni Celzijusovih. Vetar će biti povremeno jak severozapadni.